Kako se izboriti sa otkazom? Naime, ukoliko mislite da sam i ja oduvijek bila ovoliko samouverena, da sam bila jednostavno spremna da izađem pred kameru i da pričam, verujte mi, nije uvijek bilo sve tako ni lako ni jednostavno. I danas ponekad padamo u iskušenje. I to je potpuno normalno i to je ponekad ljudski. Ukoliko se vi pitate kako se izboriti sa teškom situacijom kada jednostavno vam prijeti otkaz ili ste dobili otkaz ili daleko bilo još i nekoliko otkaza, nemojte da se sekirate. Evo, ja ću vam dobro poslužiti kao lični primjer. Verujte mi, nakon diplomiranja, bez obzira što sam bila jako dobar, da ne kažem odličan student, nijedan ispit nisam pala i tako dalje, kada je trebalo da započnem moju karijeru, nije bilo baš sve tako lako i jednostavno. Pokušala sam da radim u nekoliko kompanija, negde manje, negde više uspješno i ostalo i jednostavno, znači, kada pođem negde da radim, vrlo brzo shvatim da to nije to. Jednostavno i poslodavac je verovatno to prepoznavao i vrlo brzo sam dobijala otkaze. Bilo mi je jako teško. Ne samo da sam ostajala bez solidnog izvora prihoda, već tada sam bila i porodična žena, imala sam i dete i majka, znači sam bila. Pravili smo, znači, kuću, što je podrazumevalo i dodatne izdatke, ali jednostavno, znači, verujte mi, bila sam u jednoj jako teškoj psihičkoj situaciji. Nisam imala dovoljno samopouzdanja, pa zamislite onda pritisak okoline, rodbine, na kraju krajeva i prijatelja. Jednostavno smatrala sam ko je spreman da sarađuje uopšte na poslovnom planu sa, iskreno rečeno, gubitnikom. Međutim, verujte mi, kada se najmanje nadate, onda vam se ukažu prave životne i poslovne prilike. Kada sam počela sopstveni posao, naravno nisam imala prethodno nekog preduzetničkog iskustva, imala sam ogromnu podršku moje porodice, odnosno mog supruga, i to mi je jako puno pomoglo na početku. Onda sam, kako je vreme odmicalo, vrlo brzo sam, znači, uhvatila taj, da kažem, poslovni zamajac. Novac je počeo da pristiže, klijenti su stizali, uspeh za uspehom se nizao i tako dalje, i onda sam shvatala zašto sam u stvari imala sva ta iskušenja, zašto sam išla iz jednog otkaza u drugi. I rekla sam samo: hvala ti Bože što si mi tada davao otkaze, jer me je moja baza sačekala i dala mi izuzetnu životnu